Kozaci se čvrsto drže na Kinburnskoj peščari. Dobrovoljički korpus odbija žestoke juriše Ukrajinaca. Vode se velike borbe. Kozačke brigade dobrovoljačkog jurišnog korpusa uspešno odbijaju napade ukrajinskih trupa na Kinburnsku peščaru u Hersonskoj oblasti, gde oružane snage Ukrajine redovno pokušavaju da probiju liniju odbranu ruskih trupa, rekao je Sputniku Nikolaj Đakonov, komandant korpusa. Kako je rekao, tamo se nalaze dve kozačke brigade koje se uspešno brane od svih napada snaga Kijeva.